Ćao ljudi, evo nas u jednom novom tutorialu, znači čudo da sam ja se vratio snimanju. Znači evo vi sad gledate ono što ćemo mi danas raditi, radit ćemo danas u jednom filteru. Znači filter može da se kupi ili će da, ili ono demo verzija, ali ono, ja ću da vam dam torrent, tako da vi možete da ga skinete. Znači, evo vidite, to su te slike. Evo, mi ćemo sad uzmemo njih da uradimo, kućemo, samo da vidimo. Ajde ovu. Da je otvorimo u Photoshopu. Inače ovo je vrlo lako da se odradi, samo ubacite taj plugin i to je to, imat ćete taj filter u vašem kompjuteru. Evo sada samo čekamo da nam se otvori Photoshop. Inače ja sam malo prestao sa snimanjem ono zbog škole, znate, sve ona obaveze i tako to, malo neko duže me nisam snimao, ali evo, malo sam se vratio tome, zimske raspusti, tako to. E, evo nas u Photoshopu, znači evo imamo ovu sliku ovdje. E sad šta radimo? Znači, dupli klik na pozadinu, da je otključamo, da od nje napravimo običan layer. I sad, dakle, potrebno je da se taj layer duplira, CTRL-J, ili dono, klasika, desni klik, duplicate layer. E sad, dupliramo zato što, a u slučaju da nešto pogrešimo, zabrljamo, da to se reši. Znači, evo, kad smo ubacili taj filter, odemo, ono će nam se pojaviti, ovo, ready file i fractalious. Kliknemo to. I evo, znači, sad nam se on otvara i evo, na ovo su te mogućnosti tog filtera. Može ovako. Dobro. Nama za danas treba glow 100. Znači ovako, sad da vam objasnim. Ovo, ja mislim, čisto sumnjam da je ovo neka novija verzija, ali možda zbog Photoshopa je ovako malo siromašna, ali inače ovdje ima dosta više opcija, ali možda zbog starije verzije Photoshopa je ovako. Znači, ja ću sad ukratko da vam objasnim. Saturation vam je jačina boja, ono, klasika. Ovo brightness, znači da povećamo osvetljenost slici, to dobro. Scale, što beše ovo ljuži? Scale može tu malo manje. I sad, znači, ovo se sad dalje prilagođavate vama. Znači, kako se vama sviđa. Znači, sve može se igrati ono do sutra, bukvalno. Evo ga, negdje. Ovo line width vam je debljina onih ovih linija koje će da idu. Radius da bude malo više zamućeno, nećemo, manje ćemo malo. Ćemo smanjiti, ovako, dobro, nije loše. Da, dobro. Ok, i kliknemo na ovaj, o, i evo on ga sad obrađuje. Evo, on je završio to, ajde, neko recimo renderovanje slike i evo vidite koja je to sad razlika, znači
Evo, vrlo se lako uočava, da, znači, ono, ali je, baš je efekt ono stvarno moćan. Ono, skroz cool. E sad, ovo ako se vama sviđa da ostane na ovome, može da ostane na ovome, nije problem, ali tokom rada na ovom filteru primetit ćete da se oči nekako kao da se izgube uz ove linije. A gledao sam baš slike sa gde je primenjena ova tehnika da su oči vidljive, tako da i meni se iskreno više sviđa kad su oči vidljive, tako da ćemo da dupliramo ovaj donji layer, znači ovaj original, i da ga stavimo iznad. Znači iznad ove slike, i samo ga lagano obrišemo, i to je već je ovo. Evo šta, tu se lagano briše, nije to problem. Samo se zombira sad, to oči. Mislim, ne znam, ono, kako hoćete, ali meni je nekako bolje kada se oči vide. Ovdje mi je ostalo, malo povećamo. Okej. To je to. E sad, ono, opet može da ostane na ovome, ali šta možete dalje da odradite? Dalje možete da napravite iznad svega ovoga neki novi layer i da znači uzmemo neku boju, ajde recimo svetlo plavu. Može ova. Uzmemo svetlo plavu i idemo na ovu Paint Bucket Tool u kanticu sa bojom i samo je ovako. Obojimo pozadinu tog layera i taj layer stavimo da blend mode bude hue. I evo vidite sad kako je to ispalo u nekoj drugoj boji. Mislim, ono lepše nije loše uopšte. Znači, ono može bez toga i ne mora. E, toliko o tome, nadam se da vam se tutorial svidio i da će vam se svideti. Nadam se da ću ja malo biti više aktivan i do sljedećeg viđenja, like, share i subscribe-ujte. Ajde, ćao!